Ej, čao ženo. Znam da ti je dan u haosu. Ali mi ćemo to da rešimo s lakoćom. Pazi sad ovo. Iako imam milion obaveza danas, želim da ih rešim sve sa lakoćom. Iako imam toliko pritiska da je ovaj dan težak. To je samo moje mišljenje, još ga nisam preživala. Lupam, bez veze. I želim da otpustim te misli. Iako mi je na poslu haos. Biram da ga se oslobodim sa lakoćom. Iako osjećam sumnje da ne znam kako ću da uspijem, biram da ih se oslobodim s lakoćom. Njema ruku. Iako je strah da neću da uspijem, da će da bude preteško ono što mi stvara pritisak. Evo ja ga sad istapkavam i otpuštam ga. Oslobađam se strahova, sumnji, briga, loše energije. I šta ja ne znam, zadataka, stvari komplikovanih. Ne znam. Ajde, oslobađam se svega onoga što osjećam da mi u ovom danu donosi neku težinu, pritisak i pad energije. Ali ja znam da se sve rešava s lakoćom. Znači, wow, zamisli kako si već tu gde si i kako radiš svoj posao sa lakoćom. Znači, sve se otvara za moje dobro. Svi moji zadaci se obavljaju sa lakoćom. Radim srećna. Pa čak sam i zahvalna za ovih milion obaveza, pošto postoje ljudi koji bi rado imali milion obaveza i bili plaćeni za ovo. Pa ovo je privilegija. Tolika odgovornost. Meni su dali. Pa ja sam carica. Zato što ja to mogu. Uspešno završavam dan. I sad možeš da zamisliš kako na kraju dana sedaš u auto, vozu, ne znam šta, bus. I kažeš, wow, hvala ti, hvala što si uspešna, što si brza, što si tačna, što nepogrešivo obavljaš sve tvoje obaveze, što ćeš da dobiješ velike pare za ovo, što si plaćena i što si carica. Sad idemo da potvrdimo sve to. Ja sam uspešna žena. Univerzum me podržava u svakoj mojoj obavezi. Obaveze su tu da bi se ja zabavljala sa njima. Već vizualiziraj sebe kako se odmaraš kući sa čašom vina ili šta god hoćeš da piješ. Ma jedna kafa. Gledaj kako si uspela. Jer ti si ta koja uspio. Ti si pobednik. Pobedila si sebe. Wow. Ali ovo samo ti možeš da uradiš za sebe. Ne znam koliko si svesna. Ja sam carica. Ja sam zaslužila da mi je život lak, da živim život sa lakoćom. I samo hoću da te podsjetim još jednu stvar. Hvala. Samo da te podsjetim još jednu stvar. To što imaš milion obaveza i 150 posla, to je zato što možeš to da obavljaš, imaš zdravlje da to radiš. Prvo imaš zdravlje, imaš sreću da imaš posao i plaćena si za to. Neko nije.
Ljubim da pukne i da pogledaj ovaj video u veci, znam da si u haosu, ali moraš da ga vidiš. Bača.